Došli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1441. druženje po redu. Za sam početak spremna je jedna lepa numera. Pesma nosi naziv Ti me nisi žalio, a za vas je izvodi Adela. Dragi gledaoci, kao što sam najavila, smestili smo se u studiju Mileta Basa, gde će vas uskoro i on dočekati, ali pre toga još jedna lepa pesma, Zorica Brunclik, Čuvaj se i pazi na sebe. Dragi gledaoci, kao što sam najavila, tu je sada i Mile Basa. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste nam danas? Dobro. Spremni za naša današnja pitanja? Samo tako. Da krenemo mi od Saje. Kaže Saje, veliki pozdrav za legendu muzike Mileta i voditeljku Draganu iz Sarajeva. Imao bih tri pitanja. Kako se knjiga Pristajem na sve može naručiti za Sarajevo? Pojma nemam, iskreno. Imali smo neki, kako se to, oni su organizovali, ti koji su pisali, pre jedno mesec, dva, kad je bilo, pred Novu godinu, čini mi se. Organizovali su neki kao koktel u vezi knjigi, pričalo se o knjizi i tako dalje i tako dalje. Ja sam jedinu zamjerku koju sam izneo, to je što knjiga nije pisana latinicom. Ili latinicom. Tako da će oni to ispraviti. Ne znam kako može se poručiti. Stvarno, mogu da vidjet ću se uskoro sa jednim od njih i pa ćemo u nekoj emisiji reći. Tako. Zašto ja kao voditeljka nisam dobila jedan primjerak? Nije, valjda. Daću ti ja moj, nije problem. A ko je izdavač? I to ne znam. Ajde, proverimo sve da kažemo našim gledaocima. Rekao sam i njima, to ja knjigu nisam pročitao i verovatno jedini ja koji ima knjigu, ja nije pročitao, zato što ne želim da razmišljam da li je bilo baš tako, da se nerviram nešto i šta. To je autorska sloboda, ja to poštujem i tako. Ali mi niko nije rekao da je nešto pogrešno bilo, ne znam, tako, sve je u redu. Ja želim jednu knjigu sa vašom posvetom. Okej. Kaže, da li je istina da su Ćitića dok ste bili na turneji u Sarajevu nazivali žargonski papak? Kažu da je zezao taksista i pretrčavao ulice bez ikakvog reda. Ljudi bi se tome smejali, govorili, vidi onog papka. Pa dobro, sad ne znam za to, moguće, ali ja znam da je Sarajevo bio grad zezanja. Bilo je divno tamo, svi su se onako smejali, svi su lepo pričali, svi su se šalili. Nije bilo ono što se kaže zle krvi nigde. Stvarno, Sarajevo je bilo jedinstveno po tome. E sada, kako je Sarajevo danas, to stvarno ne znam više i tako. Kakav je stav gospodina Mileta o modernizaciji Sevdalinće? Svedoci smo da stare Sevdalinće sve više zvuče kao neki bluz ili džez. Je li to degradacija? Želim vam svako dobro i da nam dođete u Sarajevo. Pa ne znam da li je degradacija, mislim, lepo što ljudi pokušavaju, slušam ja, dosta ima tih nekih bendova koji u jazz fazonu sviraju sevdalinke, ali ja to ne volim, iskreno, ja volim originalni sevdah, obožavam sevdah. Ima mnogo lepih pesama, da je to čudo, ja ponekad mi suze idu kad čujem neku pesmu, ali svako vreme nosi svoje, kožda iz tog presnimavanja možda izađe nešto i dobro, ne znam. Ali ja lično mislim da je to pre svega kriza autorstva. Jer neko može da ima želju da u jazz fazonu odsvira neku pesmu, ali ja mislim da je samo više u pitanju to da nema autora koji stvari neke dobre nove pesme. Ali dobro. Ja ako gledam sad sa svog aspekta kao neka mlađa generacija, to možda bude i približavanje mlađim generacijama.
tog, da neko čuje i da se zapita kako original zvuči pa da posluša i to. Ima i u Srbiji sevdah. Stani, stani, barvoda, znaš, onda, zašto sike, zašto, i tako dalje. Dakle, to su prelepe pesme. Prelepe pesme. Moja kuje. Vi zapevali smo danas u emisiji. Ma ja sam postao pevač, gotovo. To, primetili smo, poslije ćemo da pričamo i o tome. Kaže, master Bišfiška, poštovani Mile, da li ste pre sarađivali sa drugim kompozitorima ili ste sve komponovali sami? A kako je stanje danas? Da li sarađujete sa drugim kompozitorima dok aranžman radite striktno sami ili ne? Ne, nikad u smislu da sam sarađivao zajednički u komponovanju, to je sam ne. Nisam, to sve je jedan kroz jedan iz glave izašlo. I nikad nisam sarađivao i ne sarađujem sa kompozitorima u tom smislu neke da pravim neke pesmi, to ne. Nedim, pozdrav za Mileta i Draganu. Ko je po Miletovom mišljenju najbolje uživo izvodio pesme od petorke? Hvala unapred na odgovoru. Pa ne mogu da kažem koje su svi dobro radili osim bivše pevačice koje i danas kad je čuješ uživo, to je toliko, ona van tonaliteta peva. To je takav falš jedan da je to nepodnošljivo slušati. Stvarno, ja sam na toj stvari jako osjetljiv. Ako je takva bila i tad, zašto je opstajala u petorci? Neću tome da pričam. Mnogo ružnih tu stvari ima, ali neću. Dobro, pričamo samo o muzici, ne o ružnim stvarima. Pričamo samo o kvalitetu glasa, pevanja, tonaliteta. Kako je došla do te petorke ako nije zadovoljavala kriterijume kvaliteta? I o tome neću da pričam, jer opet zalazimo u mračne sfere, a to ne želim da pričam. Za sada. Dobro, dobro. Nikola Ilić, koliko često je Dalićka Mila uopšte posećuje rodni Leskovac? Da li ima uže rodbine i dalje tamo? Pozdrav sa Juga Srbije, ti si Mila, naš ponos i dika. Kako ono kažu, zbog vašeg zvuka i dalje nemam fasadu na kući. Pa, nažalost, jako retko. Od kad mi je, imao sam tih porodičnih nekih slučajeva, majka kad mi je umrla i posle toga, kad je prošlo tih 3 godine, vrlo retko idem. Ne zbog nekih stvari, nego jednostavno odvikne se čovjek. Ranije me vukla želja, ali ja recimo stalno imam u mislima svoj rodni grad. Stvarno, stalno imam, stalno se sećam nekih stvari, jer ja sam moj grad poznavao od planine Kukavice, tamo Vučijanka reka, pa preko Vučija, pa skroz vamo dole do kako se kaže, na pola puta do Niša, tamo Žitorađe i sve te stvari. Ja sam bio pecaroš veliki, ja sam svaki dan bio na reci i tako dalje. Ali, dobro, nadam se da ću imati još vremena ispred sebe da obiđem svoj grad još mnogo puta. Koliko dugo niste bili? A nisam bio, pa još malo pa godinu dana zadnji put. Daran, Mile, stavi opet na YouTube snimak legendarnog koncerta Južnog vetra 80. Već sam dao nalog, što se kaže, da se to pronađe, da se postavi, da vidimo samo gde, jer mi imamo nekoliko šema postavljanja sada da nam ne ruši neko sa zlim namerama, iako nema razloga, niti potrebe, niti osnov da ruši. Ali bivša pevačica je srušila kanale naše, iako je, nije imala pravo. Samo autori imaju pravo, ukoliko nije registrovano kod Sokal, pošto je sve registrovano, samo može da se krivotvori nešto, pa da se to, ali to smo sve rešili. Tako da je to postalo maltene nedodirljivo. Dobro. User, pozdrav svima, pitanje za Mileta. Da li se Šerif Konjević teško navikao na stil Južnog vetra i kakav je bio za saradnju u studiju? Čuo sam da se teško snalazio posle Novice u studiju Južnog vetra. Pa ne znam odakle mu to. Šerif je, on je nezgodan za mnoge ljude. Ja sa mnom nije imao nikakav problem, niti sa ja sa njim. Čak smo divno sarađivali svi mi sa njim u studiju. Šerif je pevao u to vreme makar najbolje. Bio je strašan pevač i uradili smo sve. Naravno da postoje neke stvari koje ne izlaze iz cuga, što se kaže, nego treba poraditi malo s pevačem i tako dalje.
Inače, izvaredna su sećanja sa snimanja te ploče. I poslednje pitanje za nas. Fat Zen kaže, da li je istina da su urednici branili da se Južni vetar emituje na TV SA, pa je Mile kao odgovor na to zakupio čitavu jednu emisiju na kojoj je puštan samo Južni vetar i njegovi pevači? Jeste. Pa pričao sam ja skoro, kako se zvaše ona urednica, muzička urednica, pa je posle kad je krenuo, on došao u Beograd. Mislim, mora da se vodi računa, ne može na tako nekim javnim servisima da se stavljaju zli, korumpirani ljudi. Erna Perić je bila. Ništa iz Beograda nije moglo da prođe, a pogotovo za Južni vetar, pošto je bila halabuka po Južnom vetru, turcizam, držneže, ona je bila najglasnija tamo i on... I tačno da sam ja zakupio emisiju gde, u stvari, to je emisija je bila zakupljena za Šemsu, za novu ploču, za promociju, ali su i svi pevači bili tu, osim Sinana koji je imao koncert, ja mislim, u Mostaru, nešto tako, ne mogu da se setim. I direktore, za kraj je ostalo da najavimo novu pesmu koja je izašla iz Južnog vetra, nosi naziv Najlepšu pesmu za tebe pevam. Pa nema, ja sam rešio da hoću da oprobam neke stvari, da proverim da li je to ono što ja mislim. Ja mislim da je pesma bitnija od svega drugog i upravo to radim i zato sam učestalo počeo da pustam pesme nove. Pa ćemo vidjeti kako će proći. Teo bih da kažem ovako, treba se da se dođe na official, kako se to izgovara, studio mama i official, i onda ovde, evo tu, i da se posluša pesma. Nadam se da će vam se svideti. Slušamo je sad zajedno u emisiji premijerno. Hvala puno, Mila.